Poraz u prošlom kolu Pirot od Žitko Basketa teško je pao svima u košarkaškom klubu Pirot. Bez obzira na to, već su okrenuti novom derbiju. Sutra gostuju Zemunu, gde se sastaju sa liderom prvenstva druge lige, Grupa B, ekipom Borca. Mladi Vuk Vasić ipak se osvrnuo i na prošlu utakmicu, uz izvinjenje svima u klubu za tehničku grešku koju je dobio kao plodne iskustva. Ja bih se prvo prvenstveno izvinio ekipi, treneru, zbog incidenta koji sam uradio na prethodnoj utakmici i obećavam da se to više neće ponoviti. Mi se spremamo za utakmicu koja je sutra. Znamo gde treba da napadamo ekipu Borci, znamo kog treba da sačuvamo najviše. Najveća pretnja je tamo Balmazović, koji je najbolji strelac trenutno druge lige Srbije. I ako uspemo njega da zaustavimo, ja se nadam da ćemo pobediti utakmicu. Naši košarkaši su pod pritiskom zbog skraćenog rostera, jer u finišu utakmice ponestaje snage. Pa vidi se ta, kako bih rekao, skraćenost u rotaciji, jer čim se napravi neka lična greška, to je treća, četvrta lična greška, već se tamo pazi da li mora peta da se... Ne znam, skraćenost u rotaciji je najveći problem kod nas u ekipi, ali mi se snalazimo i u takvim situacijama. Ponadali smo se da ćemo u ovom susretu biti jači za centra Gašića. Nažalost, taj transfer još uvek nije realizovan. Raspoloživim sredstvima se i širimo ili pružamo, kako bi naš narod rekao, tako da Gašić je bila jedna izuzetna opcija koja bi nama donela puno, a i njemu. Igrač koji je bio tu, on je u Kolubari, 3 nedelje traje ta čuvena saga, na kraju... Oni su menjali trenera i tako dalje, na kraju nije došlo do realizacije, ostaje otvoreno, mi pokušavamo i na drugoj strani, ali kažem opet, zavisno od svojih mogućnosti, tražimo igrače. Trener Milovanović je optimista i veruje da naši košarkaši ipak mogu da pobede ekipu Borca u Zemunu. Zemun je ekipa koju ponajbolje poznajemo, pošto smo i prošle godine bili u grupi, igrali i tako dalje. Faktički je veći deo rostera njihov zadržan kao i naš, tako da imamo na neki način i tradiciju odmeravanja snaga. Očekujemo da odigramo dobru utakmicu, da anuliramo par igrača koji su njihovih normalno u meri u kojoj budemo mogli, da probamo da odigramo na način koji nama odgovara sa jednom agresivnom igrom i što više otvorenih šuteva, tako da vidjet ćemo. Utakmica Borac, košarkaški klub Pirot, igra su u hali Pinki u Zemunu sutra od 17 sati.